Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Aha. Znaš kad mantraš Hare Krishna mantru, da vrijeme stoji, uopće ne stariš? Ne stariš, a? Ne. Pa onda šta ćemo? Šta ćemo sad? Pa nismo ostarili ovih par sekundi. Hoću reći, hoćemo... Znaš da se po faci vidi da nisi ostarili ovih par sekundi, ozbiljno. Hoćemo onda stalno mantrat i to, pa onda... Pa to ovi na Gangesu, da, samo... To mantraju i uopće, znaš, što ima 200 godina. Čuo sam da ne treba i ne jest ništa. Ne, suncem se hrane. Da, da. A šta ćeš u Indiji jesti i da trebaš jesti? Kamenja, a kokiću. Dobro, Indija je... Ludilo je Indija, ljudi moji. To je potpuno ludilo koje je to. To je kontinent, to nije država. Da, da. To je ono... Od Ultra Pradeša do gore. Evo, prije svega da ti čestitam. Što? 50. emisija na me. Nemoj me. Evo, dakle, kako bih rekao, Zlatni pir. Emisija takozvana Zlatni pir ovi. 50. emisija. Ljudi moji, ko da smo juče ušli u studio i blenali koliki je, kako je to naš ono. A šta su nam isključili klimu? Da. Ali dobro, to je sad... Ti rekao, gle, nemoj... Ne, ono što je važno, nemoj se spajati na gradsku klimu. Oni nešto tam popravljaju i onda isključe klimu. Znaš, to znam. Nemoj imati one jedinice, ali dobro, nije bitno. A gledaj, izdržit ćemo za nekako. 50. 50. Okruglo. Da. Okruglo je, da, kako bih rekao, a prošlo je ovako. Prošlo je kuda je juče bilo kao... Ja mlad bio, znaš oni ti... Normalno, da. Ja s kosom, da, duga. Kosa futbolerka, onako, da. Došli ovaj studio, Bog, ono, šta ćemo, pa ajmo, kao, ne, znaš ono... Da, da. Nešto, kaže, daj mi nešto, kaže, informativno. Znaš, da nemoj mi zabava, dođe, znaš, neko Danijela, onda pjeva. Da. I to je zabava, ko na HTV-u. Šta ćeš? Ja niš drugo osim toga. Ali hoću ti reći, ovaj... Teško je to. Znaš, ovih 50 je ostavilo traga. A gledaj, ja mogu reći jedno, a to su dvije stvari. Dakle, najteže je počet, znaš, najteže je počet. A zašto kažu svaki početak je težak? Pa nemam pojma, valjda zato... Kad pređe u rutinu, jel da? Valjda baš zato, da, što... Da, ali kad pređe u rutinu ne valja. I ko žena isto, znaš, taj prvi kontakt kad ideš uspostaviti, isto najteže. Ja sam... uvijek koju god sam ženu osvojio, uvijek je bio ulet sličan. To je nevjerojatno kako padaju na istu stranu. Imaš neku šablonu, imaš. O, jesi mi znamo, nego jesi ti išla u... Znaš, kao... Ja, da, znaš. Da. I onda ono, Marina, onda se ono krene, nisam ja Marina, ja sam Ivana. E, ajmo, i tu onda, si ju dočekao. Da, da. I idemo na kaficu. Mislim, da... Lako je svoj. Dobro, mislim, dobro, lako. Ja na poslu, znaš, ja recimo... Sve zavisi od voli. Gdje god sam radio u firmama, znaš, ovim starim i tako dalje, uvijek nekog upoznaš ili, ne znam, na porti ove žene što radi, ili vatrogasnice. Znaš da ima žena vatrogasnica? Ima, ima. Da. To, pa onda, ne znam, ove radnice za strojem, znaš. A, to je dobro zbaviti. Pa to ti je, ne možemo... Kako im priđeš? Sleđa. Ne, mislim... Aha, ono kao, treba ti generalni direktor, znaš, ja izmislim bez veze. Ova ostavi sve, ono kao, joj, haha, šala, znaš. Aha, kao, ti ideš na... Volio sam se našaliti. Da, oni vole da voli. Na geg. Vole oni da voli. Vole, žene. Gorije konj s golfom u odijelu. Ulašteni knjigovođa, samo poratiš. Mislim, ono, jel... Čovjek se zaljubljuje u nepoznato, u neočekivano, a ne u, znaš, ono... Da, da. Pa jasno, da. Živi s mamom u Zapruđu, u doslovnom stanu, znaš, ono, nema šanse. To treba biti lud, lud. Znaš, žene vole lude, a zašto, ne znam. Evo, ne znam gdje, ali hoću reći, mi isto na početku smo sasvim drugčije izgledali, znaš. Da, jednostavno, da, da. Šta znam, malo sam imao, moram ti sad priznat, malo sam imao tebe...
Nekakav ono... Otklon. Otklon. Da, nekakav, neku ogradu, nešto. Znaš, ono, ne znam kakav si. Naš Srbin si, rekao jasno, možda. Da. I na kraju ja vidim da si ti potpuno normalan, Hrvat. Da, gledaj, ja sam Srbin samo po krštenju, ali... I po! Ali inače, inače se osjećam ko Hrvat, evo. Da, ne vam izgleda. Evo vidiš će. Mislim... Ali to je pogrešno, ti moraš svoje... Ma ne, govorim ti u studiju, znaš. Moraš imati slavu, moraš imati... Ja ti govorim u studiju. Aha, znaš, ovdje. Da, ovdje, ovdje, da. Da se ne bi ta neki... Ne smiješ izdat svoj narod. Anakronizam, da se ne bi neki... Ne, nije, nije sve okej, ali nemoj izdat svoj narod. Neću, kako bi izdao, šta ti je? Neću izdat ja, znaš. Đevrske... Da. Ja, jedno što izdajem su apartmani, ovo ostalo ne izdajem ništa. Da, uvijek moraš čuvat svoj jezik, pismo, normalno. Običaje. Dobro, nisam ćirilicu nisam zaboravio, tako da. Kako ćeš zaboraviti ćirilicu? To je hrvatsko pismo. Da, naravno, da. Da, da, znam. Da. Eto, dakle, možemo... Imali klinasto pismo. Mi smo imali one simbole. Znaš da je zdravija, mi... zdravija je za oči ćirilica. Ćirilica? Da. Pa nekako da, isto kao i glagoljica, isto mi nekako, znaš, ljepše, ljepše čitati. Da, nekako... Znaš, L je ovo. Da, da. A naše je ono, ko da fali jedno, znaš, ko da naš fali ono. Pa to je onako arapsko, je li tako? Da. Arapsko pismo. I brojevi su arapski isto. Da, to je šteta. Da, šteta, da, arapske brojeve. Znaš, došlo, da, arapske brojeve učinu. To je jedna velika tlaka, u stvari, znaš. Pa ne. Prisila, ne, prisila. Da. Jer meni moji... Šta mi dovolj? Tetak. Tetak. Da, kaže da će raditi kao u Kruševcu tamo, kao radit ću u G. Znaš, ne u L, nego u G će raditi. U G, da. Rekao, dobro. Trebalo mi jedno vrijeme da shvatim, ali shvatio sam ono, u G. Ali dobro, nema veze. Svi smo mi ljudi, ili tako? Apsolutno. Ha, da. Eto, da vam se predstavim, možda ne znate s kim, ne znate vi s kim imate posla. Želimir Kučina, Sura. Znači... ja se ispričavam. Ništa, ništa, sve je okej. Okay. Sura, to je, šta je to, ovaj, neki broj, šta? Ne, ne, Sura, IT Sure, to ja na pamet znam. Aha, to su, to su ovi... Ana Časnog. Otkud su to? Iz Kur'ana, časno. I tu učim sure i ajete i tako dalje. I onda su se sablaznili. Neki kod ti znaš na pamet. Ono. Mm-hmm. Pa znam. Znaš, to je stvar kulture. I onda su me pozvali sura, ali samo u uskom krugu. Da, da, da. Ljudi koji znaju da govorim naždavanje u naruč, albagera, sve to ja znam. Mm-hmm. Naravno, pored toga, sam završio nekoliko tečajeva, neurokirurgiju, to je bilo najteže, to je bilo 3 tjedna, ono, čovječe, kužiš po par sati tjedno. Zatim ginekologiju, to je bilo lako, jer sam već u životu... A već imao anatomiju žensku, već imao u glavi, tako da... Nisam iznutra. A dobro, šta imaš puno iznutra isto, ne vidi se ništa, mislim. Ne, imaš iznutra, imaš komplikovano to dosta. A ti imaš duhovno ili šta? Ne, nego to jajašce ima ovarije, jajnike, a ko pa ja patak? Da, ko, Mickey, no, Mouse, no, da. Mickey Mouse. No, tu se stvara jedno mjesečno, znaš, to je ovulacija i to jaje, ali veliko jaje ovako. I onda se kultura po tom jaje, evo, i točno, ako je tišina u sobi, čuješ kako pljusne. Da, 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 kako sjedne na mjesto. Da, sjedne na mjesto. I onda je žena ili spremna, koliko to traje, no 7-10 dana za da se oplodi to jajašce, onda dolazi do... Jel, ba, mislim, da, da, dobro, sad to sam, biologija već se sad skrenuo biologiju, da. Dobro, to je i područje malo i drugo, ne samo biologija, tu je i etika, znaš, kad život počinje, kad svršava i tako dalje. Eto, dakle, imate pozdrav i sa ove vaše lijeve strane. Otko ti znaš gdje ljudi si? Ja sam njima uvijek u lijevom ćošku. Znaš, kad gledaš ovako ravno, onda lijevo sam ja, ti si desno. Ti si poznat kao desničar. Da, jako. Uglavnom, pozdravlja vas pogonski inženjer
i novinski tehničar Živojin Mirić Vrške. Nemoj me znači. Baš je dobro. Znaš što su vrške? Znam, ono od trave kad bereš. Ne, ovo su vrhovi. Vrške su ti... Dakle, kad ideš u ribu loviti, znaš, onda vrške mi to zovemo. Ne znam kako vi to kažete. Vrše, vrše. A vrša? Vi kažete vrša, a mi kažemo vrške. Vi kažete, gdje vi pecate u Zrmanji? Pa da. Ba daj, bacim vrške, bacim vrške i... Mi kažemo vrške za nešto drugo. A, onda dobro, da. Dobro, evo, preći ćemo sad na našu najnoviju... Dakle, kako se zove to? Dogodilo se skoro na današnji dan. A, da, da. Kad si to smislio? Na jučer. Evo, kao i svaki put, odabrao... Znaš šta ću, promijenit ćemo ovu rubriku, odabrao Živojin Mirić, tako će se zvati. Odabrao Živojin Mirić, a ne, dogodilo se... Odabrao Živojin Mirić, djelo. Da, da. Uglavnom, dakle, 1419. Dubrovačka republika kupila od Bosne, pazi, od Bosne, to me je zapanjilo, znači to je bilo... Bosne, srebrne. Bosne, dio, istočni dio Konavala. Konavali su bili pod Bosnom, te, dakle, koje je to stoljeće? 15. Dakle, i onda se već trgovalo sa zemljom. Dubrovnik je bio mudar uvijek. Znaš, da su oni platili Turcima 200.000 evra. Da, da, da. Euri u zlatu. Da ih zaobađu. Da, da. Veli ovako, ugovorima je kupnjom Dubrovčani proširuju svoj teritorij od Kleka na sjeveru do Sutorine na ulazu u Boko-Kotorski zaliv. Zajedno s otocima, Mljetom, Lastovom... Zaliv svinje. Znači, kupili su i Mljet, Lastovo, Elafite i Lokrum. Sve su ti oni cash and carry. Mogu se badevi. Mogu se badevi. Da su malo pričekali. Dobro, da. Dobro. Dobro, idemo dalje. 1876. dogodila se bitka kod Little Big Horna. Little Big Horn. Da, Little Big Horn. Koje je indijansko pleme Sioux-a, ali i raznih drugih plemena, dakle, pobjedilo američku 7. konjičku pukovniju generala Georgea Armstronga Custer. Custera? Da. Kasper. Kasper, ovo je crazy, ja sad ne znam je li horse, ne, ovo je wild horse. To ti je rođak od crazy horse-a, znaš. Nije... To je bijeli konj. To je white horse. Znam mi se da se policija zove ludi konj, ti s njim moraš ratovati. Samo, znaš, drže gaće. Da, dakle, učem je, Kasper, malo sam proučavao, to je mi zanimljivo, znaš, ono kako indijanci sa de facto kamenim onim toljagama pobjedili ljude sa puškama i pištoljima. Ovaj ti je podijelio, Kasper je podijelio svoje snage na tri... Znaš, na tri dijela i tu ih je u stvari osudio na poraz. Neka bude letina. Da, dakle, ona, znači, jedna grupa imala 125 ljudi, druga 115, a on je ostao sa 264 vojnika i normalno šta će ovi okružili. Apači, Sioux-i, znaš. Čajeni. Čajeni. Srbi, ne, nisu. A bilo je Srba i Hrvata, znaš, među indijancima. Da, da, pa bilo, da. Pravoslavni indijanci. Normalno. Stivoji Mohave, tako zvani. Idemo dalje. Normalno, da. Eto, dakle, i tu smo, recimo, jedan veliki, veliku zagonitku riješili, ne? Znaš, drago mi kad nekim događaja... Ne mora biti edukativno, ne, gledaj. Ne možeš ti gledati dnevnik samo, ajmo sad o paušama, ajmo se šaliti, ajmo plivat po političarima. Morate nešto i naučiti, ljudi moji. Ajmo dalje. Ajmo dalje. 1910. se dogodio. Prvi let u Hrvatskoj avionom konstruktora Slavoljuba Penkale izveo je pilot Dragutin Novak u Zagrebu. Znači, ovo je bio... Znači, to je bolje nego danas što ima. Da. Lak, ovo je tako zvani lakim. Slavoljub, ili on... Penkala ga je konstruirao ovaj avion. A, jel, ko je? Dragutin Novak se zove. Aha, pa i Srbi je i taj, i Slavoljub je Srb. Znaš, vi ste Srbi dali tako veliki doprinos Hrvatskoj, da je to nevjerovatno. Nisam htio ništa... Vi ste sve
doprinos dali i onda otišli. Kad da, ste obavili posao, otišli. Nažalost, da, nažalost. Uglavnom, da li treba reći za Penkalu da je izumio preko 80 nakis patenata i svega ostalog. Termosicu on izumio, znaš, termosicu, da. Fenomenalno. Uglavnom, je jako dobro. Eto, dakle, idemo dalje. 1947. jedan američki pilot izjavio da je nebu vidio neobičan predmet koji je opisao kao tanjir koji leti kroz vodu. Evo, dakle, od tad se koristi izraz letići tanjir. Da, što je ovo dole? Ovo je snimljeno iz kola u vožnji američka NASA. NASA je ovo snimala, viš, 4 objekata. Jel ti vjeruješ da postoje vanzemaljci? Naravno. Ja isto, ja sam uvjeren da oni u stvari gledaju, znaš, gled budale, znaš. Da, pa kada mi je Zološkom vrtu? Eto, otprilike. Da, da, da. Pa ne, nego gle, 100.000 milijardi, znaš, ono, zvijezda sa svaka druga, ajmo reći. Da, ima, druga, ima uslove za život. Iako ti ja dam uslove. Ne, hoću ti reći, ima satelite. To jest planete. Da, da. I sad mi jedini tu. To je Božje djelo. On je rekao, ljudi nek budu tu, da. Tu ti je rajski vrt, tako zvan, to da. Je ta zemlja. Ali da, mi to malo pre lokalno shvaćamo, znaš. Da, ako nema da. Niko, samo mi, ma nemoj. Da. Znaš, ima i naroda koji to misli. Apsolutno, znaš što. Ajmo dalje. Ajmo dalje. 1986. Diego Armando Maradona je u četvrtfinalu svjetskog prvenstva 86. protiv Engleske postigao gol rukom. Sjećaš se toga? Da, pa šta? I, dakle, gol je proglašen golom stoljeća. Jel tada šta tad nije bilo? Nije bilo vara, razumiješ? Bilo je varanja. Bilo je varanja, ali nije bilo vara, da. Dakle, čovjek vidi se iz aviona, se vidi da je... Znaš da je prvi iz aviona vidio, ozbiljno. Bio je baš let za LA. Fro je gledao slučajno, pored krila. Da, da, da. Uzor i vidio. I vidi, da. Tako da, evo, dakle, zahvaljujući tome što nije bila, nije bilo ni kamera toliko. To bile su dve kamere, znaš što. Machiavelli. Cilj je prodava sredstva. Apsolutno, nema da. Uopće to. Na stranu to što je on bio jedan od najboljih nogometaša ikad, ali sve jedno, brate. I rukometaša. Da, da. Pa i naš je ovaj dao, ako se sjećaš. On naš stalno rukama igra. Naši igraju više ruke nego glavu će. Da. Evo i 2010. Dakle, nakon 3 dana igre na turniru Wimbledon završio je ubjedljivo najduži meč u istoriji tenisa. Dakle, igrali su 11 sati i 5 minuta. Znači, tokom 3 dana su igrali... A ko je ovaj čovjek u odijelu? To je ovaj tamo skuplja lopta. Sluga. Pazi koliko je bio zadnji ovaj, set. 68-70. A čekaj, su ljudi gledali ili su otišli? Pa neki su otišli, pa daš, odskočili na gablet, pa se vratili i tako dalje. Uglavnom, hoćete reći... To je devijacija u da. Sportu. Moraš imati. Moraš imati neki kraj i tako dalje. Znaš, ovi su ono... U šah, frer razmišlja 6 sati, ovo je zaspio. Znaš, ima onaj sat, pa klikla, kužiš. Eto, to ti je to. Na četvrtine, na trećine, na poluvremena. Znaš, svaki sport je trebalo s motkom. Ne možeš se ti sad kao da. Nešto pol sata. To mi je isto bez skok s motkom. Ajde ti skoči bez motka. Šta s motkom ima skakati? Ne, znaš šta mene čuva? Onda donesem lojtru, znaš, i... I to je. A znaš šta je meni glupo? Što svi vide da ima motka. Da, da, i niko ništa. Pazi, niko da bi... O, suci, onak, znaš, ono, glede okolo. I ovo je skočio jedan bubka, 6,02 s motkom. Ne znam. Može moja baba. Da, ne znam, ne znam. To ko udalje da skačeš sa nekim krilima ili nešto. Ne, nego zašto im stavljaju onaj... Dečko skoči, ali doskoči na noge. Ne, on mi nema ovaj Luftmadras debeli. Znaš... To je glupo. Dosta u sportu ima. Mi ćemo, da, daćemo mi peticiju, ćemo mi napisati. Sati, ja ću prvi se dići na bunu. Da. Eto, to je to. Možemo krenuti sa... Dakle, sa dijelom koje uređuju naši gledatelji, naši jataci. E
Eto rubrika koja zasigurno više veseli, odnosno mi se veselimo više toj rubrici nego vi. A ne, nego reci mi jednu emisiju koja se vrti na televizijama povijesti, da su gledatelji sami uređivali dobar komad. Rijetko, da, rijetko. Niko nema povjerenja u gledatelji. Svi misle, možda će biti to, možda ono. Ne, mi smo otvoreni. Apsolutno. To je demokratska emisija. Apsolutno. Demokratska emisija Dnevnika. Evo, može odmah sa prvom, dakle, prvom DDR, slikicom. Dakle, neko je napisao, dakle, vidiš kako sve se mijenja kad malo samo razmakneš. Znači, starac im ore, recimo, ne, to je u nas, u Slavoniji, ne? Da, da. A u Dalmaciji starac im ore, razumiješ? Aha. Starac im ore. Aha, i starac im ore. Dakle, nastavno... Znaš šta je stand by-a? Da, to je Slavonac koji stoji. Koji, da, da, koji čeka, znaš. Čeka, da, stand by-a. Stand by-a, da. Idemo dalje. Evo, isto neko je se dobro sjetio kako u stvari izgleda, recimo, Monday Lisa. Ne, znači, imamo Mona Lisa. Mona Lisa je u nedjelju, a ovo je u ponedjeljak, znaš. A, pa gledaj. Ne možeš ti u ponedjeljak izgledati, znaš ono... Baš. Znaš ono stvar od plavog orkestra. I don't like Monday. E, da, da. I don't like Monday. Ponedjeljak je dosta ono... Nezgodan dan. A ko je ta žena uopće? Jel se saznala? Ne, se saznala, ali sam negdje čitao, ali to će se pozabaviti s tim u sljedećoj. Da, istraži, ti imaš u službama. Navodno da je on sam sebe preslikao. Ko? Ovaj, kako se zvao? Mikel... Nije Michelangelo, nego... Pavarotti, ne. Na vrh mi je... Da Vinci. E, Da Vinci, da, e, taj, e, taj. Sam sebi, što sam tako izgledao? Ali da, da, da. Ajde, ajde, ajde. Pili. E, ne znam, moram veliti da nisu... Pili granu na kojoj sjedi. Da, dobro, okej. Okay. Idemo dalje. Evo, neko nam je isto koristi našu emisiju da bi eventualno obogatio kućni budžet. Znači, prodaje se magla. Ali to je dobro. Ovo je odlično. Da. Ali vidiš kako fino sve... Za tulume je dobro. Sve je začepljeno. U znaš, dunst tako da traje. U dunst flašama, da. Tako da traje ono, znaš... To ti je za tulume. U frižideru može stajati 3 godine. Magla drži koliko hoćeš. Ja, evo vidimo, isto neko je dakle, odlučio čokoladu Toblerone nazvati Tobre Nole. Jer u stvari, razumiješ? Aha, aha. Nole, Nole Novak Đoković, ne? Da, da, da. I samo malo isprepleteš i lijepo to gleda. To bi mogao. Ček, ko je ona njihova? Soko, Štark? Koje koji su vaši? Soko, Soko. A? Soko, Soko, Štark, da. A imaš i Pionir Subotica. E, Pionir Subotica, da, da. E, to je prilog da proizvodite. Imaju oni neke firme koje... Imaju po licenciji. Da, Plazmu. Da, Plazma, Bambi, Keks. Da, da. Ima srpskih proizvode. Ubiješ se keka sa tih. Da, i ajvari su im dobro. Pa sve je dobro. Ovo sve što je, dakle, domaće radino, sve je dobro. Da, da. Idemo dalje, evo sad ćemo vidjeti kako je život u Hrvatskoj težak, kad, recimo, dođeš, neki čovjek dođe, ono, recimo, znaš, na štakama i sad ne može, nema gdje štakama. Moraš i štake vezati ko bicikl. Nevjerovatno. To bi ukralo, ali znaš šta? Znaš, ono, nevjerovatno, ozbiljno ti kažem. Kako je to ružna slika. Užas, da. Znaš, kako smo okrutni postali. Užas. Evo idemo i na sljedeću fotografiju. Dakle, šta se događa kad žuriš ujutro na posao, znaš? Recimo, radiš... A ne, mislim... Reci Lenovo. Ali pazi ti, ja sam se cijelo vrijeme pitao šta će ti ručke te na tosteru? Ajde mi objasni. Pa da možeš primiti i možeš i odnijeti negdje. I čovjek se zabunio i donio umjesto laptopa donio toster na poslu. A joj, Bože moj. Ajmo dalje. Evo, idemo sad, imamo reklamu jednu. Ajde. Imamo? Imamo. Oće, ali za žene uglavnom odjeća, a isto neku kompenzaciju sam dogovorio. Ali vidit ćeš, prva liga je... Dobro, može. Prva liga, ajde, možemo reklamu. Taj Mahal. Egy darabka India. Épp félúton a Szabadsághíd és a Kálvin tér között. Taj Mahal. India varázsa. Közép-európai divattal átszőve. Kedvező árakon.
Taj Mahal. Attól bohin körmaton. Ne, dobra, bojka ozbiljna. Gledaj, to će ti... Mađar je uvijek znao dobro materijale. Mađarske modne kuće su jedno vrijeme bile topova u... Bazmiga, recimo. Da, Bazmiga, da. Bazmiga, najbolje traperice. Traper. Jakne su mi bile dobre. I oni, oni znaš, kao prsluci, da. Znaš. Da. Dobro, sad, imamo... Koje je to? To ti je novi Cirkus Sezam, zove se. Cirkus Gobi, Cirkus. Da, Cirkus, da. Susam, evo konačno su. Joj. Znaš da su samo zbog tebe počeli proizvoditi. Znam. Evo, za bez komentara imamo neko nam poslao video uradak. Ne znam gdje je to točno. Nije, jel to nije normalno. Daj pokaži. Ljudi, više Cirkus, gledaj ovo. E, probajte. Uopće ne možete vjerovati. Susam. Kako je dobro, ej. Susam. Da. Evo, dakle, bez komentara poslao iz Jadrana neko. Znaš gdje jedremo? Da. Znači, tamo blizu Crkvenice došli ljudi... I koja ima? Kupa. Da. Došli ljudi kupati, evo pogledajmo bez komentara. Eine Wildschweinrotte läuft am polnischen Strand entlang. Ist ja der Hammer. Ti vidiš kako su divlje svinje organizovane. Ženka ide napred, a od traga mužjak... Ne, ženka vodi. Ženka vodi, da. A mužjak od traga čuva ove male prsiće. Tako da... Oj, na jedan kolac njih. Pet komada. I elektromotor od brisača od Stradina. Cuca. I piva gore. Znači. Da. Evo, sretam nam, dakle, 50. dnevnik, sretno i vama i do gledanja. Do viđenja.